pogledajte u kameru kratko. Hvala vam. Više ne moram da vam dogavim. Dobrodošli na Arijin rođendan danas. Danas ste došli ovdje da slavite zajedno s nama. Arija, dođi ovdje da te vidimo bolje. Evo ja ću ti staviti, daj nam stolicu jednu crvenu, molim te. Malo će vam djelovati kao da je malo... Ali malo! Dakle... Arija, pripremi se. Ne boj se ti ništa. Ti samo treba da obiđeš ono tamo. Jesi spremna? Da. Sigurno. 3, 2, stavi naočare i krećemo! Izgube na pola puta i više ne znaju da se nađu. To ime? Teodora, protiv? Vuk, okej. Zabavnije smijati se onima koji su stariji od vas. Sad ćete vidjeti. Tata, jel bi došao do nas kratko? Jel bi došao do nas kratko ovdje? Sedi i uživaj. A ovo jedva čekam da vidim. Pitanje za vas je. Bravo! Da li hoćete da tata ide sam ili se takmiči protiv mame? Ne! Ali nema ko da snima. Odlično, ali nema ko da snima. Ne, nema. Crvena, da li bih htjela da snimaš? Molim te, mirna ruka. Joj, može neko drugi. Mađa, hoćeš umjesto mene? Ne bih sada da kažem, mislim što. Nećeš. Ali evo, ako može, Nađa, moja sestrića. Može, ajmo, Nađa. Da se tako ćeš u Nađa, tvojih 4 minuta. Ajde. Ajde. Treba. Znamo šta, ja sam... Da. Ne, moj dođi da se takmičiš. Znači ti snimaš. Ajoj. Dođi, molim te. Odlično. Sedi ovdje. Dami i gospodo, pomerite se. I sada, dječaci, zamolit ću vas. Navijajte za tatu ovdje. Devojčice, vi ne morate vidjeti. Čekaj, da ga namestimo. Tako je. Marina. Namestit ću samo da ovdje podesimo kako treba. Ti snimaj kao da ti život zavisi od toga. Treba da odeš do sluma, da ga pipneš i da se vratiš. Svi ostali, pošto su oni jako veliki. Ako padaju na vas, bolje se sklonite više. Nemoj još staviti na oči. Nećemo da padamo. Nećeš da padaš. Čuvaćemo te mi. Ovako! Malo vas, gdje se staje, tamo stane svi. Tamo. Ozi tamo. Gledajte pašljivo! Kreću odrasli ljudi. 3, 2, Thank you.
sada. Tata je stigao prvi. Molim vas aplauz za tatu koji je stigao dalje još. Priznajem, lažem, jeste, tako je, tako je, tako je, uspeli ste. I promašio si ga, samo ste gurali, ali dobro. Ok, oprostit ćemo vas. Dame i gospodo, zamolit ću vas sada za malo pažnje. Arija, šta je to sad? Oblaci. Oblaci. Ovako nešto još niste probali. Svoju čašu, ovu vrstu oblaka. Sad ćete imati piće iz ledenog doba, ćemo da vam napravimo. Wow. Ovo što smo sada pravili, pogledajte kako izgleda. Da li znate šta je ovo? Ja hoću led. Ovo nije običan led. Ovo je onaj led od koga se pravi, videli ste malo prije, piće iz ledenog doba. Daj muziku. Podini čašu. Kada vam sipamo, ne pijete i ne dirate rukama, gledate i uživate. Imaćete tamo jedno izrađenje koje pravite za Ariju. Imaćete da joj napravite jedno drvo vaših otisaka. Jednog dana, kada Arija bude rešila da pljačka banku ili nešto, da može da iskoristi vaše otiske da sakrije tragove, ali takođe i da može da pamti kako je bilo lepo na rođenu. Polako svi ostavljaju svoje otiske, a crvena im ispisuje imena. Arija, ovo će da bude prele poklon, jel' da? Kasnije ćemo ugasiti svetlo ovde kod vas. Jel' ima neko da se boji mraka? Okay. Znači, završi ovaj igra da se malo izzovemo vas. Imaćemo ovde jednu magiju i posle toga pravimo vatru. Vidjet ćemo koliko ste hrabri. A Arija, ti ćeš da nam pališ vatru, jer si hrabra. Obećao. Da, stidljivo, da. Evo i tata koji će da ostavi otisak. A drugari su već, joj, drvo izgleda prelepo. Tu ostavljaju mama i tata, jel? Izvoli, da. Koja je to boja? Tata, koliki prst. Bože. Vidi koliki otisak. A ja, gde sada? Ti ćeš sa druge strane. A ja ću mama. Malo jače u tu rozu. Da, roze su uvek problem. Dobro, ja ću. Možeš tu, možeš tu. Ajde. Ne. Bože, snimam pa ne vidim šta. Eto ga. I mami prst. Prelepo je ovo drvo, jel da? Tu su svi tvoji drugari, ovde te podsećaju na ovaj tvoj sedmi rođendan. Spremite se,
brojimo zajedno od 7 do 0 i dobijamo mrak. Može? Idemo zajedno. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Dame i gospodo, nadam se da ste spremni za ovo što sledi. Obećali smo vam 2 tačke u mraku. Prva će biti magična, a druga tačka će biti opasna. Arija, za drugu tačku mi ti trebaš, dogovoreno? Ona će da uradi ono što je vežbala, a vežbala je da radi sa vatrom. Bićeš kao neka drevna ovako čarobnica koja će donositi vatru ljudima. Važi? Spremite se! Momci i devojke, molim vas jedan aplauz za Ariju. Ono što sada spremamo je jedan veliki vatreni šov. Ti si pogodio, zaista je bila vatra pre toga, a našu prvu vatru će doneti Arija. Idemo kao što smo vežbali ti, jel tako? 6 meseci je radila za ovo, dođi kod mene, molim te. Može, Arija, sedi na centar, namesti se. Arija, klekni kao vitez. Pripremite se, danas smo vam doneli malo zabave, doneli smo vam malo sporta i opasnosti, a sada vam nosimo malo umetnosti. Može. Ovo što sada gledate je jedinstveni show u našoj zemlji. Zove se Vatrena violina. Sedi na svoje mesto. Momci, devojke, uživajte, krećemo.
uključila. Arija! Šta je ovo bilo? Dobit ćete svetlo sada. Ja nisam očekivala ništa. Ovo je bilo ludo. Jel se niko nije uplašio? Ostavi vi neki opasni i hrabri. Uživajte, imamo još jedno... Čekajte, Sofija, kako ti se ovo svidjelo? Imamo još jedno iznenađenje za sam kraj. Je bilo čarobno? Kom. Je bilo čarobno, a? Da! Koliko vam se svidjelo? Da li bi im rekla... Super! Možeš ovo. Da li bi im rekla šta je ostalo pre tortu da uradimo još nešto jer mama je odabrala? Pinjak. Ima i to, ali nije to. Pinjak. Tačno, ali nije tačno odgovor. Imamo još nešto opasnije ovde. Da li znaš ko dolazi visoke 3 metra i sija i telo je jako strašno? Robot! Je tačno odgovor. Devojke i momci, izvolite na igranje, zovemo vas kada bude bilo spremno sledeće. Uživajte. Više svidelo. Vila, violina, igra sa naočarima i robota, pa ćemo ono da ocenimo, važi? Dobro, a i ostalo nam imamo i tortu i pinjatu. Kako je na žurci? Ne čekamo robota. Ko se najviše raduje da vidi robota? Dame i gospodo, ako ste uživali danas, kreće nam i najžešći deo rođendana. Ko od vas misli da robot postoje stvarno? Ja! Naravno! Vi ste te generacije! Da ste, evo ove matorci, oni ne znaju. Ali, danas ćete uživati ovde, siguran sam. Da li ima neko ko se boji? Marina, ne! Ja se ne bojiš! Se bojiš robota? Ne! Ne! Dobro. Sad ćemo da vidimo. Devojke i momci, spremite se. Trebaće nam ponovo mrak. Znate kako se doziva mrak? Mrak! Idemo zajedno. Sedma! Tri! Tri! Četiri! Tri! Dva! Jedan! Pogledaj! Muzika!
Ti si ostala glavna, jel tako? Zamolit ću vas, pratite Marinu, ona će vas odvesti sada polako na tortu. Robote, doviđenja! Maši još jednom ljudima ovde! 3, 2, ho! Ćao! Pa ti si krenula da duvaš bez želje. Jel jesi? Ajde! Bravo! Ja sam ga nabavio. Ne. Ali, ja sam.
drugare, gde mi kao klinaca postanemo ove ovde otiske, da pamtiš ko ti je sve bio na rođusu. Baci kosku. Da zapamtimo da mam, da ne tako je, pojedi, pojedi malo šminke. Arija inače obožava, a reci mi sada Arija, nakon vile, nakon onih naočara, nakon bacanja vatre, violine, vatre, robota, šta ti je bio favorit onako, šta ti se najviše svidjelo? Da jedeš minku. Robot? Zato što on nas juri, mi beže. Ne čujemo da jurio vas je. I beželi smo. I to je bilo baš uzbudljivo. A ti, Sofija, što se te... Meni se najviše svidjela violina, roba, sve i krila su prelepa, ali onako... Meni krila. Aha, a ti? Meni su najviše svidjela. Vila sa krila. A meni violina. Da. A reci mi nešto, kaže mi, je se uplašila robota? Kad te uze u ruke, ovako si se tresla, gledam te. Kaže ti da... A ti si se uplašila struje? I treba. Aha. Nešo, bilo mi je prelepo sa vama, čekaj da te usnimim. Haos animatori, bravo. Žurka, odlična i luda. Hvala ti lepo. Odmorite sada malo. Prati! Prati, dođi ovamo!